I ćao svima ljudi, danas radimo Water Challenge. Sa nama su tu Aleksa, Veljko i Ranđa. Ćao. Smisao ovog izazova je da popijemo 500 ml vode za manje od 30 sekundi. I sad ćemo mi da radimo taj challenge pa da vidimo ko će najbrže da popije i da će neko da uspori. Naravno ja. Možda. Možda. A kamermana niste pozdravili, Pa dobro? ti si kamerman. Ajde! Ja sam kamerman, da. Zovemo kamermana Stojana Mitroska. Stoleta, brate, ajde. Za 30 sekundi. Aj, peco. Op, do kraja. O, lele. Bem te brže pi. Žubori. 8, 7, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lelo. Ajde be. Nije pola. On gnječio dole da nema voda, vade. 20. 10. 20. Brže. 25. 4, 3, 2. Stoka me, nešto. Žubori me. Pažnji će se ugušiš. Op. Do kraj. Curi. Ružo. Pazi be telefon. Ovo se desilo zato što me je kamerman zasmeo.